Sam nešto slagao, nisam, bre. Pa nisam. Sam sam rekao, čemu to, bre? Čemu to ponašanje? Da se znamo? Kapitan, da... Pazi, priprije, pazi da pucaš, ovaj će kod nas uleti garant. Ma garant 100%, levo. Tu sam gdje, nastavljujem! Uuuu! Ode pa! Ode on se tog baka. Jer živo naj nije. Gleset će ga da ga zgazi kaj ono. Gleset ga Julije. Klasika. Velkom, dvorte. Ali ja sam to njemu rekao. Ja, kate. Gledaj, ruk. Ubili ga jeb. Najed. Dobro, ko je da stavio lokaciju? Imate vrata, no.